Alexander. Partner grad. Stef Nasrano iz IPA projekta, koji je to da je aktivan u državnoj policiji evropskoj, u Briselu je poslan. Koliki su? Pa slično ko mi. To je, to je fajn. To je nekada što je Mihajlovgrad. Da, i ceo projekat je finansiran strane evropskoj. Koliziva s tim što u novom pozivu postoji, ranije je bilo bukvalno nešto po pola, sad grad lider, grad različite. Neki veći, neki manji. Tako, da. Nešto nevladine, da? Koliko ste prisašte reaktivni, ja često govorim o ime. Moram mi, pošto je ovo fond prekogranične saradnje koji se odnosi na ovaj deo Srbije koji se graniče sa Bugarskom, i kad gledate, to je od Zaječara u negde dome. Gradovi, na primjer Zaječar, ranije su u finansijskim problemima, a sad je uvedeno predfinansiranje. Vi morate u budžetu.